Eh, dakle, šta kažeš na ovo sve što je Fran rekao? Pa ništa, mislim, vidim da je Sava onako... Mislim, i pred krajem. Svakako, kao što smo i prošli put kad smo komentarisale, tako je Sav nekako potonuo i Sav je pokazao se nekom drugom svetlu, mirnijem. Pa ćemo da vidimo... Šta će biti, da. Da, da li će on kući da ide. Jesi li očekivala da nakon povratka onog njegovog u zadrugu, da će on ipak malo da se trgne? Ajde, jedno je biti miran, a drugo je biti... pa negde onako neprimetan. Pa... da će se malo aktivirati u komentari. Iskreno jesam. Ljudi ga vole. Malo sam očekivala da će onako da ima te trenutke ono kada upada u kadrove, džuska, zeza se, pravi šale i tako to. Ali mislim da su mu misli negde na drugom mestu. Mislim da se fokusirao na to šta će posle. To je ono što smo malo pripričali o čemu razmišljaju. Šta će posle da bude, šta će da radi posle. I verujem da će nas sve iznenaditi. Mnogi su njemu prepoznali momka koji bi mogao da bude zvezda svetskog kalibra. Šta će dešavati, kako će večeras biti rezultat nakon igrice. Vidjet ćemo, Darko je ispred izolacije i krenuo je po njih boje.